Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za ponedeljak 3. avgust. Još troje novoobolelih u okrugu, još 258 u Srbiji. To su poslednji podaci o epidemiji virusa COVID-19. Danas je konstituisan novi saziv Narodne skupštine Srbije. Predstoji konstituisanje i parlamenta u okrugu. Ko će sve biti deo vlasti u Pirotu? Pitali smo prvog na listi SNS-a i gradonačelnika Pirota Vladana Vasića. Ovo su samo neke od tema današnje emisije, a ovo su Vesti dana. Konstitutivne sednice lokalnih parlamenta u okrugu 20. avgusta. Momčilov grad dobija stalne postavke. U Temskoj otvoren muzej odbrane reka Stare planine. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Virus korona potvrđen je kod još tri osobe u okrugu, dve iz Pirota i kod jedne osobe iz Babušnice. To su rezultati analize 33 uzorka, saopšteno je iz Zavoda za javno zdravlje Pirot. Čekaju se rezultati za tri uzorka, juče je uzorkovano još šest briseva u okrugu. Na grudnom odeljenju opšte bolnice Pirot je petoro obolelih pod sumnjom na COVID infekciju. Dve osobe su se oporavile i otpuštene su sa lečenja. Na lečenje u klinički centar Niš upućena je još jedna osoba iz okruga. Svi kod kojih je potvrđen virus su u zavisnosti od težine kliničke slike u kućnoj izolaciji ili na lečenju u bolnici, kaže se u saopštenju. Epidemiološka situacija u Pirotu je i dalje nepovoljna, ali stabilna i pod kontrolom. Iz zavoda apeluju da je i dalje neophodno poštovanje svih mera prevencije. Od početka epidemije u okrugu je virus potvrđen kod 339 osoba. Od posledice infekcije od početka epidemije u okrugu su preminule 22 osobe. Do sada je uzorkovano 3026 briseva. U Srbiji je u poslednja 24 sata virus korona potvrđen kod još 258 od 7168 testiranih građana. Od posledice infekcije preminulo je 8 osoba. U Srbiji su trenutno hospitalizovane 3554 osobe, na respiratorima je 146 pacijenata. Od početka epidemije od posledica virusa u Srbiji je preminulo 598 osoba. Virus je do sada potvrđen kod 26451 od 693656 testiranih građana. U COVID bolnicama kliničkog centra Niš trenutno je hospitalizovano 312 pacijenata, pozitivnih je 144, kaže direktor klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju, profesor dr. Radmilo Janković. U COVID bolnicama kliničkog centra Niš trenutno je 312 pacijenata, a u intenzivnoj nezi je više od 50 pacijenata koji se nalaze na različitim vidovima kiseonične potpore, rekao je direktor klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju profesor dr. Radmilo Janković. Oni su vitalno ugroženi, oni su po 24-časovnim nadzorom anestezijologa i sestara u jedinici intenzivne nege ovde u ovoj zgradi na etaži nula. Tako da je tu zaista danonoćna bitka za njih i taj broj se ne smanjuje i tu ne očekujemo da će nekog olakšanja biti makar još naredne dve nedelje, jer će se naravno broj teških pacijenata prati otprilike tu neku epidemiološku situaciju i kasni jedno 7 do 10 dana. Beba koja je rođena u 7. mesecu i čija je majka preminula, stabilno je. I njihovo stanje je zaista jako teško, oni započinju svoje lečenje, da ne ulazimo u to da li se na vreme jave svojim lekarima u malim mestima, relativno kasno ovde kod nas dolaze u prilično teškom opštem stanju, ovde je bukvalno borba za njihov život
od momenta kada saniteti iz tih malih mesta dođu do naših prijemno-trijažnih ambulanti. Ostale trudnice su, kako kaže, sasvim stabilno. Nije im potrebna nikakva intenzivna nega. Jedna je već kod kuće, drugoj će uskoro biti termin za porođaj. Od 1. juna do danas bilo je gotovo 500 pacijenata u jedinici intenzivne nege. Ukupno od početka epidemije gotovo 1000. Bebi se trenutno stabilno na samo 30% kiselnika, diše uz pomoć respiratora, ima i neke, da kažem, svoje respiracije, tu je stanje, da kažem, stabilno, kontrola različitih specijalista, ona već prima i parenteralnu i enteralnu nutritivnu potporu. Nadamo se da je to tu jednu bitku koju smo svi zajedno ovde vodili, koje smo bili jako posvećeni da ćemo dobiti kao jedno svetlo u moru ove tame i ljudske nesreće koje je bila. Od 312 hospitalizovanih, broj pozitivnih je 144. Trenutno u ovakvom epidemiološkom okruženju šanse da neko ima upalu pluća, a da nema simptome je gotovo nemoguć, kaže dr. Janković, dodajući da je samo pitanje kada se ljudi jave lekarima i koliko dugo su pre toga već bili pozitivni, jer je molekularni nalaz na prisustvo virusa isključivo u nosu i u grlu. Čuli ste u najavi, danas je konstituisan nov saziv Republičkog parlamenta, a konstitutivne sednice lokalnih parlamenata u okrugu zakazane su za 20. avgust. O političkim temama, ali i o nastavku uređenja Momčilovog grada sa gradonačelnikom Pirota, razgovarao je kolega Zoran Panić. Vi sa nama je gradonačelnik Vladan Vasić i javljamo se iz ovog prelepog parka podno tvrđave Kale. Ne bez razloga, zaista želimo da ove uključenje počnemo sa jednom informacijom koja je vrlo bitna za grad, a to je, mi smo tome izveštavali, da je nedavno Ministarstvo turizma gradu Pirotu dodelilo 5 miliona dinara za obnovu kula u tvrđavi, a da je tvrđava obnovljena pre 2 godine. Najpre želimo dobro jutro našem gradonačelniku. Dobro jutro i vama i kao što ste rekli ovog prelepog parka. Mislim da smo ovaj park i ovu tvrđavu oživjeli i vratili Piroćancima na korišćenje. Kao što vidite, došli smo iznenada i možemo da vidimo i da je park lepo održavan, da komunalci upravo polivaju zelenilo. Ali kao što ste i vi rekli, idemo u drugu fazu razvoja tvrđave. Obnovili smo je što se tiče infrastrukture, sad treba unutra da joj damo sadržaj da bi ona bila atraktivna. Znamo da već ima dosta posetioca i Piroćanaca i iz čitave Srbije. Skoro sam video neke slike i našeg glumca Miloša Bikovića. Tu smo pre nekih godinu dana sa Semom Fabricijem takođe obišli tvrđavu, mnoge diplomate, oni koji dolaze na Tkačku kolinu. Dakle, već je tvrđava mnogo posećena, ali nije još uvijek u punom sadržaju koju mi želimo. Dakle, od ovih para ćemo ulaznu, da tako kažem, kapiju i objekte pored ulaza da opremimo, to je takozvana crkvica, to je biletarnica, to je jedan showroom gde ćemo dodati audio-vizualne sadržaje, postavit ćemo neke 3 postavke, Srbija kroz vekove, tvrđava kroz vekove, naša tvrđava kako je izgledala kroz istoriju. Mislim da će to biti dosta zanimljivo. Ostaće nam da uradimo onu takozvanu Don Juan kulu koja je namenjena deci. Treba uraditi još malo i unutra dodatne sadržaje što se tiče instalacija za te audio-vizualne sadržaje i za elektriku i sve ćemo to naravno urediti, nadam se, do kraja ove godine, iskoristiti novac koje nam je ministarstvo dalo. Dodat ćemo mi iz našeg budžeta nešto novca, a ostaće i za sledeću godinu. Ponovo ćemo konkurisati kod ministarstva i ponovo ćemo mi iz našeg budžeta dodati novac. Dakle, sve dok tvrđava ne bude onako kako smo je zamislili, a to znači da bude atraktivna iz polja, ali da bude i sa sadržajem iznutra, da se ljudi vraćaju u toj tvrđavi. Ne da kažu, posetili smo je, nemamo više šta da vidimo, nego da se vraćaju. Reč je o projektu oživljavanje srpske srednjovekovne tvrđave Kale. Zaista želimo da ove kule dobiju sadržaje, da dobiju, da kažemo, postavke. Ali samo da podsjetimo, pre 2 godine je kompletan ovaj kompleks obnovljen, odnosno tvrđava Kale. Zahvaljujući sredstvima iz IPA projekta prekogranične saradnje Srbije i Bugarske, partner Pirotu je bio grad Montana, tad smo dobili 400.000 evra i otvaranje je bilo u novembru pre 2 godine, je tako? Tako je, dakle, pre toga su bili opsežni istražni radovi što se tiče Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Dakle, ovde je istraženo i šira okolina i sama tvrđava, park ispred nas, sećate se da smo našli jedan zid koji smo obnovili na nekoj visini od 30-40 cm i potpuno se lepo uklopio u taj park.
Radili smo projektnu dokumentaciju na kojoj je saglasnost takođe dao zavod. Dakle, opsežni radovi i opsežne pripreme su usledile, a onda naravno konkurs prekogranične saradnje, konkurs u Ministarstvu trgovine, izdvajanje našeg novca za sređivanje parka i okoline. Dakle, ovde je zaista dosta novca uloženo ne samo u tvrđavu, nego i u okolinu. Kao što vidite, i ovaj kanal je se čisti i njega treba u neko dogledno vreme da nađemo adekvatno rešenje, mada se on sada dobro održava. I kao što smo svedoci, dosta naroda sada ovde dolazi, uloženo je novac u osvetljenje i ja mislim da smo dobili jedan kompleks, tako bih rekao kompleks, pošto je tu i tvrđava i donji deo tvrđave i park ispred toga, kompleks za ponos grada Pirota i naravno ljudi to koriste. Ne bez razloga, ovo je simbol grada i kapija grada Pirota, je li tako? Tako je, ne bez razloga, ovo je simbol grada koji smo obnovili. Ja mislim da se sada svi ponosimo time da mi Pirotčani volimo da pokazujemo tvrđavu, da se slikamo, da kad nam neko dođe, ajde da vam pokažemo tvrđavu i tako dalje. U zaleđu je Sarlah, o njemu takođe razmišljamo kako ga urediti, mada smo već napravili neke pešačke staze koje se doduše stalno uništavaju i lome, ali mi to stalno obnavljamo. Tamo je takođe jedan lep vidikovac blizu antene TV Pirota, nekadašnje antene, tako da i o tome treba razmišljati. Ali mi nismo zadovoljni, idemo dalje, jel tako? Hoćemo još. Pirotčani hoće, navikli su na razne projekte, mi smo to i govorili u nekoliko navrata ranije. U planu je obnova gimnazije, opšte bolnice, trenutno su radovi u školi Osi Septembar, slede radovi u školi Mladost. Koliko je to sad sve izvesno? Znamo da smo, kad smo ranije pričali, da je na neki način korona to sve malo poremetila. Jeste, vanredna situacija, vanredno stanje u zemlji je zaustavilo te radove. Inače, mi smo sve pripremne radove, dugo smo radili na projektnoj dokumentaciji, bilo je mnogo zamerki na projektnu dokumentaciju, naravno što se tiče gimnazije u pitanju, zato što je to, želja nam je bila da to dovedemo do perfekcije. Dosta dodatnih radova, dvorište, instalacije, električne instalacije, prozori, stolarija, mnogo toga se dodavalo, objekti u okviru dvorišta kao što je Sokolana, biblioteka, kako popularno znaju oni koji su bili u gimnaziji, autobus i tako dalje. Dakle, sve smo to dodali, naročito dvorište, i kad smo bili na pragu da raspišemo javne nabavke i za bolnicu, i za gimnaziju, i za školu Mladost, došla je vanredna situacija, ljudi iz Kancelarije za javna ulaganja su rekli stajemo za sada, zastajemo, ja se nadam da je zastajemo, a ne stajemo sa projektima, da vidimo kako će se to odraziti na budžet Republike Srbije, na opštu situaciju u zemlji, ali ja sam sad siguran da će i sa tom malom promenom prioriteta ti projekti da se nastave, s tim što sada sam sigurniji da će prvo ići bolnica, jer kao što vidimo tendencije da se obnavljaju, dakle, zdravstvene ustanove i bolnice. Da podsjetim, u prvoj fazi rekonstrukcije bolnice je predviđeno ulaganje od 3 miliona eura, za gimnaziju blizu 2 miliona eura i preko miliona eura za školu Mladost. Tamo treba urediti dvorište i treba sagraditi malu fiskulturnu salu. Mi smo ih projektovali da to bude košarkaških dimenzija, da mogu da koriste sportisti pre svega za trening košarke, a ona treba da bude namenjena deci koje pohađaju školu Mladost. I dvorište, ono što je zanimljivo za taj deo grada, za Senjak, dvorište će biti otvoreno, dakle neće biti potpuno zatvoreno, nego će moći da koriste i građani i deca pre svega iz tog dela, da vršimo inkluziju, ali da im damo i sadržaj. Ali ono nešto što građani trenutno ne mogu da koriste, a to je u dvorištu škole Vukarđić postoji izgrađeno sklonište, odnosno u minutovskom vremenu je to streljana. Ona je izgrađena pre par godina, stoji i dalje prazna i još nije otvorila vrata za posetioce. Kad će to biti? Pre više godina je izgrađeno zaista. Dvorište se koristi od strane učenika koji idu u školu, ne koristi se za ono što smo mi namjeravali da bude mirnodopska upotreba tog skloništa, to je streljana. Dali smo streljani, oni imaju zamerke i stalno imamo neke zamerke, ne znam šta smo radili sa tim skloništima, otklanjali smo električne instalacije, izduvne gasove, sada imamo zamerke za toplovodne instalacije, za sanitarne čvorove, sve ćemo to otkloniti, ja se nadam, u nekih, ne znam, ja dajem onako pritisak vršim na iskloništa i na mog pomoćnika koji se bavi time. Imam neke obećanja da će to u narednih meseci i po dana potpuno sve da se otkloni što smo imali nedostatke i da zaista konačno damo ljudima koji su mnogo dobrih rezultata doneli Pirotu i Srbiji baveći se streljaštvom da to upotrebljavaju na pravi način, jer ona je građena da imate propisno rastojanje, propisne prostorije, propisnu zaštitu, tamo ima izolatora zvuka, ne znam čega svega, da se otkloni izduvni gasovi koji se stvaraju prilikom korišćenja oružja i tako dalje. Nadam se, dakle, za nekih meseci i po do dva dana da to sve otklonimo i da damo konačno ljudima iz streljačkog kluba
streljanu da mogu da koriste u propisanim uslovima. Imam još dve teme za razgovor sa vama. Jedna je kratko samo izvršenje budžeta u ovih pola godine. Izvršenje budžeta možemo da procenimo kao dobro, dakle ima tu nekih stavki koji se ne ostvaraju dobro, što je potpuno i normalno, kao što je, ne znam, boravišna taksa, naknada za korišćenje javnih površina, naknada za građenje, za gradsko građevinsko zemljište, što se popravlja u poslednje vreme, ali kada pogledamo najizdašnije prihode, a to su porez na zarade, što je veoma bitno, on se ostvaruje u granicama planiranog, dakle na nivou gotovo idealnog, porez na imovinu, transferi, znači te tri stavke se ostvaruju vrlo dobro i sa 30. junom negde 45-46% je bilo ostvarenje budžeta. Ako uzmete da je 30. jun pola godine, onda je to 50% idealno, dakle možemo da budemo s obzirom na ovu situaciju više nego zadovoljni. Ako se to malo popravi u drugoj polovini godine, onda ćemo sve što smo planirali ostvariti. Ako ne, onda ćemo nešto odložiti, neke uštede smo napravili, na primjer za prevoz starijih lica, za prevoz đaka do škola, za prevoz profesora, za besplatne užine, neke stvari smo uštedili, ali nismo štedili na infrastrukturi, na investicijama, nismo štedili na socijali, dakle sva socijalna davanja su se isplaćivala u dan, kako treba, mnoge javne nabavke su pokrenute i tu smo malo zastali, više puta smo pričali o tome, ali smo sve ih ponovo pokrenuli. Očekujemo da dobijemo građevinsku dozvolu za otvoreni plivački kompleks preko puta bazena, to će biti najveća investicija i pokrenut ćemo javnu nabavku i za to. Čak razmišljamo o dvogodišnjoj ili trogodišnjoj javnoj nabavci što se tiče plaćanja, a da radovi budu u toku ove i sledeće godine i da mi negde u septembru sledeće godine, ne bih baš rekao u ovo vreme sledeće godine, dobijemo jedan objekat koji će ponovo ukrasiti Pirot i koji je faleo Pirotu i koji će podići standard što se tiče života i rekreacije u Pirotu. I na kraju namjerno ostavljam politiku za kraj. Danas je 3. avgust, ostalo je 17 dana do izbora novog saziva Skupštine grada. Vi ste mandatar, da kažemo, za sastav nove pirotske vlade. Znamo da je SNS pobednik lokalnih izbora. Ovi danas su bili pregovori sa strankama koje su dobile odbornike. Šta su oni pokazali i možemo da otkrijemo informaciju više ko će pored SNS-a još biti deo lokalne vlasti? Pa jeste, mi smo obavili, da tako kažem, prvu turu razgovora sa svim strankama i sa svim grupama građana koje su ušle u lokalni parlament. Ja sam vrlo zadovoljan tim razgovorima, dosta su konstruktivni, zaista tako mogu da kažem. Razgovarali smo o samoj konstitutivnoj sednici, ali razgovarali smo i o tome šta treba učiniti u narednom periodu, šta to nas spaja, naše izborne liste koje su se pojavile na izborima, šta nas razdvaja. Ja ću tokom ove nedelje i sledeće napraviti taj drugi krug razgovora sa konkretnijom pričom, da vidimo zaista ko šta nudi i ko šta traži, moram tako da kažem, jer u prvoj fazi se izražava dobra volja, u drugoj fazi se već traži nešto konkretno, da vidimo da li možemo da približimo stavove. Moj neki lični stav je da SNS ne treba u Pirotu da vlada sam, treba podeliti odgovornost, ali treba koristiti i kadrove i ljudi koji ostale stranke imaju. Za sada smo zakazali samo konstitutivnu sednicu za 20. avgust, tada se bira predsednik Skupštine i postavlja se sekretar i time je, i potvrđuju se naravno mandati i time je konstituisana Skupština. Ali ja se nadam da ćemo se mi dogovoriti da još istog dana, odmah na sednici koja će biti tada zakazana ili možda čak i u međuvremenu, izvršimo i izbor zamenika predsednika Skupštine, ali i izvršnih organa. Dakle, da izvršimo izbor gradonačelnika, zamenika gradonačelnika i gradskog veća i da time kompletiramo novu gradsku vlast koja će već od 20. augusta, da tako kažem, nastaviti da radi ovo što smo mi započeli, početi novi mandat, jednostavno kreće novi politički ciklus. I samo kratko, hoće li tog dana početi i vaš peti mandat? Verovatno. Ako ne počne, šta će onda biti? Neće biti smak sveta. Neko drugi će raditi to. Zato što su bile razne opcije, da su naravno priče bile u gradu, da možda nećete biti gradonačelnik, nego ćete biti možda ministar nove vlade Srbije. To sam hteo da vas pitam. Ma ne, to su špekulacije. Ljudi mene unazad ne znam koliko godina već sele iz Pirota da nešto radim u Beogradu ili čak sam puno puta slušao o nekim ambasadorskim mestima. Dakle, ja niti sam o tome razmišljao, niti sad o tome razmišljam. Kada sam ušao u ovaj izborni ciklus, rekao sam ljudima da se kandidujem za mesto gradonačelnika i sigurno ću početi kao gradonačelnik. Hvala lepo.
Pratite Hroniku okruga. Potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović sutra će u Pirotu obići postrojenje za prečišćavanje vode za piće u Berilovcu. Obilasku postrojenja prisustvovaće i državni sekretar Zoran Lakićević, načelnica okruga Dragana Tončić, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. A iz javnog preduzeća Srbija šume i turističke organizacije Pirot obaveštavaju posetioci i turiste da će putni pravac od planinarskog doma Dojkinci do vodopada Tupavica danas biti obustavljen tokom celog dana i to zbog sanacije mosta i propusta na potoku oštećenog zbog pojačane frekvencije automobila. Za pešake na pomenutoj deonici prolaz je dozvoljen i Srbija šume i turističke organizacije Pirot mole sve korisnike za razumevanje i strpljenje. Povodom 50 godina borbe za očuvanje reka i zaštitu prirode u Temskoj je otvoren Muzej odbrane reka Stare planine. Autor stalne postavke je Dragana Božinović. Ovaj projekat podržale su brojne ustanove i organizacije. Aktivisti kažu da se borba za prirodu nastavlja. O pola veka borbe za reke i zaštitu prirode sada svedoči i Muzej odbrane reka Stare planine, čija je stalna postavka u galeriji mesne zajednice Temska. Meni je izuzetna čast da sam bila u prilici da svojim znanjima i talentima pokažem ono što su ovi veterani u borbi, kao što su Dušan Mitić, Nebojša Ilić i svi drugi uradili, da mi danas možemo da zaštitimo ono što su oni očuvali. Znači, da nije bilo njih i njihove borbe, mi danas ne bismo ni imali šta da štitimo. Ovaj muzej je u stvari konkretno nastao zbog toga, ali i takođe kao potreba da se naučni radovi, arhiva, dokumenti nađu kao dokumentacioni informativni centar koji će biti javno dostupan na sajtu Saveza zaštitu prirode srbije.rs. Veterani ove borbe kažu da se ona isplatila. Objašnjavaju i zbog čega je ovaj muzej otvoren upravo u Temskoj. Jer smo mi jedinstveni primer možda i u svetu da smo tolike godine potrošili, da su generacije i generacije već i davno pokojnih ljudi uložile svog truda, svog znanja, svog vremena da bi sačuvali najpre reku Visočicu, koju nažalost nismo uspeli, ali kasnije Topolovsku reku koja na svu sreću do današnjeg dana teče. Da li se borba isplatila? Pa naravno, reka teče, znači isplatila se. Kad me danas ljudi pitaju šta pojedini, aludirajući na dugotrajnost i mnogo potrošenog vremena i energije, šta ja imam od toga, ja kažem imam da ta reka teče. Njih dvojica odrekli su se priznanja zelena plaketa za doprinos u zaštiti prirode u korist meštana sela, svih boraca za reke i prirodu i sveštenstva manastira Sveti Đorđe. Plava povelja Stare planine za životno delo dodeljena je profesoru Miroslavu Demaji. Reke nastavljaju da teku, ali se nastavlja i borba za njih i prirodu. Borba ljudi za zaštitu prirode i oni koji žele da zarade novac na račun uništavanja prirode će biti večna. Znači, ona nikada neće prestati i na generacijama posle nas je da to nastave i da umeju da brane prirodu. Apsolutno spremni svakoga časa, ne daj Bože da bilo ko se pojavi i ne bih ni savjetao da bilo kome da se pojavljuje. Posle svega ovoga energije je još veće i još jače. Autorka postavke muzeja kaže da se pripremaju primedbe na dalju gradnju na Jabučkom ravništu. Smatramo da država zaista potpuno nesuvislo i nepotrebno gradi takve rizorte na vrhovima planina, a trebalo bi potpuno obrnuto jer reke koje teku i nose sve to sa vrhova nikad više ne mogu biti istinski čiste i nikada se tako ne može zaštititi priroda i nigde se tako ne radi u svetu. Povodom otvaranja muzeja prikazan je i dokumentarni film Reke žedne slobode. U stvaranju ovog muzeja učestvovali su Udruženje Temska, Mesna zajednica Temska, Naučno-istraživačko društvo studenata biologije i ekologije Josif Pančić, Društvo mladih istraživača Branislav Bukurov, Savez mesnih zajednica Stare planine i Licej. Projekat su podržali Britanska ambasada u Beogradu, British Council, Fondacija Trag, Free River Fond, Svetska organizacija za zaštitu prirode, dokumentarni Interna produkcija Kvadrat i Fakultet dramskih umetnosti.
U toku je obeležavanje Svetske nedelje dojenja ove godine pod sloganom Podrži dojenje za zdraviju planetu. Dojenje predstavlja najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način da se obezbedi potreba novorođenčeta za pravilnom ishranom. Osim što zadovoljava potrebu za hranom, dete sisanjem ostvaruje povezanost sa majkom i zadovoljava potrebu za bliskošću, stimuliše razvoj svih svojih čula, postiže bolji psihomotorni razvoj i razvoj inteligencije, saopštavaju iz službe patronaže Doma zdravlja Pirot. Ova nedelja obeležava se do 7. avgusta. A proslavljanje Svetog Ilije tradicija je i u mesnoj zajednici Nova Mala u Pirotu. Ove godine osveštana je i česma koja je izgrađena pored krsta u ovom naselju. Proslava Svetog Ilije kod krsta u Novoj Mali ove godine uz poštovanje svih preporučenih mera zbog aktuelne situacije. Kolačarstvo je od Milana Sokolovića preuzeo Predrag Rakić. Mogu da kažem, za mene ponos i za svakog Novomalca ponosob da je ponos biti kolačar i naravno biti taj čuvar tradicije i preneti tradiciju na sve naredne generacije i na buduće generacije koje budu dolazile za održavanje svih ovih manifestacija ovoga tipa. Ovom prilikom osveštana je i česma koja je nedavno izgrađena. Tradicija se nastavlja ovog puta malo na drugačiji način kao što mere nalažu. Ono što je osveženje ove godine to je da je na inicijativu rukovodstva Saveta mesne zajednice urađena i ova česma koja je finansirana sredstvima budžeta grada Pirota, a izradila je radnja umetnost od kamena. U to ime mi se zahvaljujemo, osvećena je ovom prilikom i nadamo se da će služiti Novomalcima koji će se i dalje iz godine u godinu okupljati ovako velikom broju. U ovom pirotskom naselju živi oko 4.500 meštana. Sport. U petoj trening utakmici Radnički je poražen u Pirotu od novog prvoligaša Dubočice iz Leskovca sa 0:1. U jučerašnjem susretu fudbalskog kluba Radnički i Dubočice iz Leskovca gosti su bili angažovaniji, kao da su više želeli pobedu. To je rezultiralo golom Lazara Mitrovića u 41. minutu. Trener Radničkog Dejan Čelar ocenio je da je bilo dosta grešaka, a dve najpovoljnije šanse nije iskoristio Edoa. Bilo je individualnih grešaka i rezultiralo je time da danas izgubim utakmicu. Te neke šanse koje su se stvorile nisu se realizovale i gledamo otvorenih očiju na situaciju. Biće još promjena u ekipi, imamo još dve utakmice do poslednje one nedelje i imamo još nekoliko opcija koje nam stižu, o kojima ne mogu da pričam jer smo u sred pregovora, ali bit će to kvalitetni igrači koji je uz Petrova i vidjet ćemo još na mestu golmana kako ćemo da rešimo. Mislim da ćemo sigurno izgledati bolje. Nekadašnji trener Belih Aleksandar Kuzmanović, a sadašnji trener novog prvoligaša Dubočice iz Leskovca, zadovoljan je igrom svog tima. Znači, ovaj, bukvalno potpuno nova ekipa. Od prošle godine je samo jedan igrač se zadržao i par u drugom poluvremenu. Mi smo došli da se izmerimo sa prvoligašima, da vidimo dokle smo stigli, pa mogu da kažem da sam na osnovu ove utakmice onako umereno zadovoljen i optimista. Leskovac je jedna tradicionalna fudbalska sredina i tamo ljudi jedva čekaju da se ponovo vraćaju tamo gde im pripada na fudbalskoj mapi Srbije. Osjeća se jedna atmosfera iščekivanja pred početak prvenstva i nosi jednu odgovornost za sve nas koji smo u sportskom tom sektoru i klubu kao celini. Neće nam biti lako, novi smo na svim nivoima. Pirotski tim još nije kompletiran, očekuju se pojačanja. Ja zajedno sa stručnim štabom dajem predloge. Uprava mi je do sada za svaki predlog izašla u susret na nekim stvarima kao sa malim Kazahstancem. Nisam želeo da insistiram jer on jeste talentovan igrač, ali bi nas dosta koštalo dok ne dođe na takmičarski nivo. Videli ste i sami Vukana, fenomenalan igrač koji može da napravi razliku veliku. Opet
dugo je bio u pauzi, treba ga namestiti i kad već imamo igrača tog kvaliteta, onda nismo želeli da ga omilamo. To što sada imamo, ajde da kažem uslovno rečeno, 17 igrača, u roku od nekoliko dana može da dođe do brojke od 20 koja nam je potrebna i koja je optimalna za treninge. Narednu trening utakmicu Radnički igra u sredu. U Pirotu gostuje ekipa fudbalskog kluba Car Konstantin iz Niša. Susret počinje u 17:30. Za Bele posljednja provera pred početak prvenstva je u subotu sa ekipom Popovca. U prvom kolu Prve lige Srbije, koje je na programu 15. avgusta, Pirotski Radnički dočekuje Slogu iz Kraljeva. U trening utakmici Jedinstvo je u Pirotu pobedilo ekipu Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 3:1. Na poluvremenu rezultat je bio 0:1. U duelu dva zonaša gosti su poveli golom Đurića u 36. minutu. U nastavku je do izražaja došla bolja fizička pripremljenost, pa su Novomalci sa dva gola Kovača i jednim Kostića stigli do ubedljive pobede. Novi zonaš iz Pirota, fudbalski klub Senjak, pobedio je juče u trening utakmici u Pirotu ekipu Zemljoradnik iz Balajnca sa 5:3. Golove za naš tim postigli su Nikolić 2, Manić, Ivković i Osmanović. Vestima iz sporta završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.